Jovana, pozdrav tebi i svim gledalcima. Bliži se novo leto i mnogi već sada planiraju kako na što lakši i brži način da dovedu svoju liniju do savršenstva. Da li će im Ozempik biti magični štapić, iako smo pričali u prethodnom periodu o tome koliko je on zapravo štetan ukoliko se koristi u ove svrhe mršavljenja, dakle, a ukoliko nemate dijabetes tipa 2. E, o nuspojavama koje Ozempik daje, pričam sa doktorkom Veroslavom Stanković, ona je stručnjak za ishranu, dijetolog. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro. Hvala na pozivu. Veroslava, šta vi kažete? Hajde opet da podvučemo na samom početku koliko je zapravo Ozempik štetan ukoliko se ne koristi na pravi način, odnosno kod pravih osoba. Ozempik je bio aktiviran, u stvari otkriven u široj javnosti Kardashian i druge poznate osobe, pri čemu niko nije mislio o stvarnim indikacijama i o neželjenim efektima. Kao i svaki lek, Ozempik ima svoje neželjene efekte. Osnovna indikacija jeste dijabetes tipa 2 i gojaznost. Sve ostale gojazne osobe ne bi trebalo da koriste Ozempik, jer kod njih su neželjeni efekti mnogo veći nego kod osoba koje imaju indikaciju. Neželjeni efekti prvi i dosta su loši, to je mučnina, povraćanje, dijareja s jedne strane, s druge strane može da dođe do upale pankreasa, pankreatitis, upale žučnih puteva. Poslednje vreme se priča i da kod muškaraca ima dodatni neželjeni efekat, odnosno erektilnu disfunkciju. O tome sam hteo sa vama da porazgovaram. Dakle, neki muškarci su se žalili na društvenim mrežama, na internetu, dakle, da imaju te probleme, da kažem, u krevetu. Dakle, da li je to zaista povezano sa Ozempikom? Naučni podaci govore da može da se desi, ali to nije toliko često koliko se priča na društvenim mrežama. Znači, pokazalo se da kod muškaraca koji nemaju dijabetes tipa 2 da se češće javlja, odnosno oni se više žale. Međutim, znajući da Ozempik smanjuje nivo hormona, naročito u želucu, i stvara osjećaj sitosti, tako da verovatno smanjuje i testosteron, pa dolazi do ovih problema. Ali ne smemo da zaboravimo da osobe koje su gojazne, a usput imaju i dijabetes tipa 2, imaju arteriosklerozu, tako da je ovaj problem kod njih mnogo češći i oni možda koriste Ozempik da u stvari opravdaju svoje tegobe, odnosno posledice svojih primarnih bolesti. Šta još biste izdvojili od tih nuspojava koje se mogu javiti i kod muškaraca, naravno, ali i kod žena? Veoma štetno dejstvo, ali naročito ukoliko se dugo koristi, jeste potencijalno karcinom štitne žlezde. Međutim, trebamo da naglasimo za Ozempik da nije čarobni štapić, već da se posle, znači, prekidanja primanja injekcija, ako se nastavi nepravilna ishrana, javlja jojo efekat, odnosno vraćaju se kilogram i povećavaju se. I ono što se zapazilo kod Ozempika jeste da dolazi do smanjenja telesne mase do određenog nivoa i posle toga prestaje smanjenje. Znači, ne baš onoliko koliko naši pacijenti, a i oni koji nisu baš pacijenti za Ozempik, očekuju. I za kraj, mi dajte savjet, odnosno svim gledalcima koji planiraju da što brže smršaju pred leto, koje voće, povrće može da bude zdrava zamena za Ozempik? Pre svega, zdrava zamena za Ozempik jeste da se žvaće dugo, da se pije dosta tečnosti pre obroka. Koliko? Koliko je to dosta? Dosta. Jedna do dve čaše slobodno mogu da se koriste. Pre obroka? Pre obroka. I to je staro ajurovedsko pravilo, ko hoće da smrše pre obroka, pije vodu. Običnu vodu, da. Onda, znači, sirove salate su i tekako dobre pred obrok da se jedu. A što se voća tiče, domaća jabuka je najbolja, jer ona je sa ovog terena, nema toliko kalorija, i najbolje je da se uzme neka koja nije prskana, jer tada možemo i koru da jedemo, a to i tekako ima nutritivnu vrednost i zasićujuću moć. Hvala, Veroslava, mnogo na razgovoru i ovim savjetima. Odoh sad odmah da kupim jabuku. Toliko od nas za ovo javljanje. Ostanite dalje uz naš program.